od naroda ne možeš proći, to je ovako. I sada ide Caribbean food, kineska, pa onda Vijetnam, pa onda s ove strane Nigerija street kebab, pa onda, možeš misliti, pa onda ovamo žabe ovi prodaju, pa onda ovi, i oni to sve tu u nekim vokovima, da i sad ti ideš i ni guraju usta, znaš kako prolaziš, da je... Mator, ja razmišljam, ček, pre godinu dana tu ništa nije bilo. Jer od korone, kod njih je bio jasno, vrlo jak lockdown, znači, kakav Subway i to, ono, nema ništa. I sad odjednom, pa, ajmo. Kao da nije ni postojalo. Kao da nije ni postojalo. I sad ja da se gledam, znaš, šta sam se ja opterećivao? Budala, razumiješ, čemu sam ja razmišljao.